Veliko mi je zadovoljstvo da sam danas ponovo u Nacionalnoj akademiji za javnu upravu. I razmišljala sam intenzivno o tome šta bi mogla da kažem danas da pokaže značaj akademije i koliko nam je važna za dalju reformu javne uprave, jer ta reforma javne uprave se nikada ne završava, ona mora biti kontinuirana kako bi stalno osvajali i postizali nove standarde kao uprava koja je istinski servis građanima i na lokalnom nivou i na republičkom nivou, naravno i na pokrajinskom nivou. Mnogo toga tu ima što je u stvari elektronska uprava, kao što smo i danas videli. Ono što je simbolički važno, a to je da je Nacionalna akademija za javnu upravu kao i Kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu Vlade Republike Srbije, da su te dve institucije u okviru našeg državnog sistema najmlađe institucije u okviru sistema. I to pokazuje u stvari kakvu smo upravu želeli da imamo i koliko je stub reforme naše javne uprave prema našim građanima, ali prema našoj privredi bila elektronska uprava i uvođenje elektronske uprave. Zašto? Pa zato što je elektronska uprava ne samo najbolji, nego za mene jedini odgovor na to da zaista imate upravu kao servis građana koja je na raspolaganju građanima i privredi, kao što je Zvonko to rekao, 24 sata, 7 dana u nedelji, 365 dana u godini. I danas u 21. veku zaista ne postoji ni jedan razlog zašto bi mi kao građani čekali 8 ujutru ili ukoliko bi došlo 18 časova popodne, da ne možemo da stupimo u kontakt sa našom upravom i da završimo neki posao za koji nam je naša državna uprava ili lokalna samouprava potrebna. Zašto ne možemo na našem kompjuteru, na našem mobilnom telefonu u 3 ujutru ili subotom u 20 časova uveče da neki posao sa našom državom ili našom upravom završimo. Dakle, elektronska uprava je zaista način da mi budemo na raspolaganju našim građanima, bilo na lokalu, na pokrajinskom nivou ili na republičkom nivou, da budemo na raspolaganju našim građanima, ali i našoj privredi u svakom trenutku svakoga dana. To je takođe i odgovor na to kako da imamo mnogo transparentniju, odnosno u idealnim okolnostima 100% transparentnu javnu upravu i kako da se u tom smislu borimo protiv korupcije, zato što kada imate sve usluge i sve servise elektronske, onda praktično vi sužavate prostor za bilo kakve koruptivne aktivnosti. I to je naš odgovor bio te 2016. godine praktično na pravu, dobru reformu javne uprave i lokalne samouprave. I tada smo formirali Kancelariju za informacione tehnologije i e-upravu koja je ponela taj posao, odradila veliki deo tog posla i ono čime mislim treba svi zajedno da se ponosimo je to što je Srbija prema izveštaju Ujedinjenih nacija u ovoj 2022. godini jedna od 10 zemalja na čitavom svetu koje su najbrže napredovale u e-upravi u odnosu na prošli izveštaj i po vrednosti indeksa koji meri usluge koje su elektronski dostupne, mi smo 26 od 193 zemalja na svetu i pozicionirani smo u tom smislu ispred čak 16 država članica Evropske unije i ja mislim da mi možemo i moramo mnogo bolje, tako da je pred svima nama u mandatu ove Vlade težak zadatak da nastavimo dalje, da nastavimo sa istim entuzijazmom, sa jednakom energijom, da ne mislimo i da ne budemo samo zadovoljni zato što smo nešto postigli, već zaista da idemo još hrabrije napred i da obezbedimo da svi naši građani i sva naša privreda mogu da imaju sve usluge koje žele, sve ono što im je potrebno od državne uprave, od lokalne samouprave elektronski, da mogu da imaju elektronski. Veliki deo posla nam ostaje u tom smislu da
dodatno podignemo digitalne kapacitete svih naših građana i mnogo smo o tome razmišljali i to je veliki zadatak koji je pred nama i u mandatu ove vlade. Kako rešavamo taj posao? Pa pod jedan, pokrenuli smo projekat u saradnji sa našim evropskim partnerima, pre svega iz Evropske banke za obnovu i razvoj, ali uz značajna bespovratna sredstva, odnosno poklon novac Evropske unije preko WBIF-a, dakle Investicionog fonda za Zapadni Balkan, za ruralni internet. Mi želimo da do kraja 2025. godine 100% građana Srbije, 100% ljudi koji žive u Srbiji, 100% teritorije Republike Srbije bude pokriveno širokopojasnim internetom. Zato što je danas u 21. veku sa jedne strane to zaista i osnovno ljudsko pravo, zato što ne možemo očekivati da će mladi ljudi ostajati u selima ili ruralnim područjima gde mogu da rade neki posao, otvore svoju firmu, a da nemaju internet. I konačno takođe zato što morate, ako već razvijate elektronsku upravu, a mi smo izabrali da je to naš način reforme naše javne administracije, ne možete ostaviti neke građane koji ne mogu da pristupe toj elektronskoj upravi. Dakle, ako razvijamo elektronsku upravu, svi moraju da imaju jednak pristup elektronskoj upravi. Dakle, svima moramo da obezbedimo širokopojasni internet, kvalitetni internet, zadovoljavajuće snage protoka kapaciteta i to je ono što sada radimo. To je investicija od neverovatnih 500 miliona evra je ono što mi moramo da investiramo do kraja 2025. godine. Dobra stvar toga opet je što je to neka vrsta javno-privatnog partnerstva, tako da mi tu investiramo 250 miliona evra kao država i 250 miliona evra će investirati privatni partneri, ali ozbiljan posao koji moramo da završimo. Onda moramo da podignemo digitalne kompetencije i kapacitete pre svega najstarijih sugrađana. I ono što takođe radimo u partnerstvu sa UNDP-em i što ću sa zadovoljstvom predstaviti od početka sledeće 2023. godine, to je program digitalne pismenosti starijih sugrađana i on će biti pilotiran, odnosno testiran u 20 domova za stare u Srbiji, u Kragujevcu, u Beogradu, u Domu za stare Bežanijska Kosa, Vršcu, Zrenjaninu, Aleksincu, Kikindi, Knjaževcu, Mataruškoj banji, Mladenovcu, Nišu, Novom Sadu, Subotici, Rumi, Apatinu, Prokuplju, Surdulici, Blacu, Brusu, Zabučju i Kučevu i to krećemo već od početka 2023. godine. Tu smo pokrenuli stvari sa digitalnim karavanom koji smo takođe radili sa UNDP-em, koji smo tokom 2021. i 2022. godine implementirali u 16 gradova, dakle obišli smo našim autobusom digitalni karavan, 16 gradova, pozvali ljude da se upoznaju malo sa elektronskom upravom, da im otvorimo nalog na portalu e-uprave, da im pokažemo još neke stvari koje mogu lako ili lakše da završe preko e-uprave i tu smo videli jednu ohrabrujuću stvar, a to je ogromno interesovanje naših najstarijih sugrađana za elektronsku upravu. I kada smo ušli u ove domove za stare, zaista su sa velikim zadovoljstvom i sa ogromnom srećom oni dočekali nas i rekli da žele ovakve stvari da uče i to je ono što treba da bude i ohrabrenje, ali i inspiracija za sve nas kada već pričamo o celoživotnom učenju. Tako da i to krećemo od 2023. godine i taj digitalni karavan digitalnih veština, dakle naše posećivanje lokalnih samouprava širom Republike Srbije nastavljamo od juna 2023. godine uključivanjem dodatnih 30 lokalnih samouprava. To je onaj deo posla koji dodatno mi kao država moramo da uradimo. Ono gde moramo i oslanjamo se na Nacionalnu akademiju za javnu upravu, a to je da vi stalno, kontinuirano unapređujete znanje i veštine i način razmišljanja, produktivnosti. A to je da vi, dakle, nastavite unapređivanje veština naših ljudi koji su zaposleni u javnoj upravi i lokalnoj samoupravi.
zato što su oni taj stub koji u stvari sve to mora da nosi. Mi možemo da osmislimo, ali onda je nama Nacionalna akademija za javnu upravu i zato je na kraju krajeva jedan od velikih stvari razloga zašto je formirana i zašto je negde formirana paralelno sa Kancelarijom za IT i e-upravu je u stvari da to kroz mrežu naših lokalnih samouprava širi do svakog našeg državnog službenika, odnosno svakog zaposlenog u lokalnoj samoupravi. I samo tako smo mi mogli da gradimo jedan održiv sistem i ja vam se zahvaljujem zato što ste uprkos pandemiji vi zaista odradili ogroman deo posla, lavovski deo posla, a negde sa druge strane za nekog ko uvek gleda na čašu koja je polupuna, a ne poluprazna, jer ja jesam nepopravljiv optimista, moram da kažem da je u toj stvari nama pandemija mnogo pomogla. Ljudi su videli zašto su važne elektronske uprave, zašto je važna digitalizacija, okrenuli su se digitalizaciji zahvaljujući svemu što smo uradili, naš život i koliko toliko nastavio da funkcioniše kako treba. Tada smo već mogli da upisujemo decu u vrtiće elektronski, bez odlaska fizički u vrtić, bez prikupljanja bilo kakvih papira, da upisujemo decu u škole elektronski, na fakultete, tako da su to sve neke stvari koje su nam pomogle i tokom pandemije. I još jedna važna stvar na koju želim da podsjetim i na kraju krajeva drago mi je da vidim i ove nove elektronske alate koji vama omogućuju da bolje kada obučite naše ljude na lokalu, da onda i bolje pratite rezultate i efekte te obuke kako bi identifikovali šta je dodatno potrebno kao dodatna podrška zato što jednom obukom ništa ne postižemo. I hvala vam što ste napravili i ovaj alat koji možete da pratite efekte i rezultate te obuke i da se onda vraćate i da pomognemo dodatno ljudima kada vidimo gde im je u kojoj oblasti potrebna pomoć. Važna stvar na koju bih želela da podsjetim, a to je da je pre osnivanja Nacionalne akademije za javnu upravu mi nismo imali nikakav državni mehanizam podrške lokalnim samoupravama, nikakav pravi, istinski mehanizam podrške. Na republičkom nivou jesmo kroz službu za upravljanje kadrovima, takozvani SUK, ali on se fokusirao na službenike javne administracije na republičkom nivou. Ali za lokal, za naše predsednike opština, gradonačelnike, načelnike opštinskih i gradskih uprava, ljude zaposlene na lokalu, oni su ipak bili, verovali ili ne, prilično ostavljeni sami za sebe da se snalaze i da sami razumeju šta je u stvari njihov posao, šta bi trebali da budu njihovi prioriteti i kako da rade za građane, sa građanima i komuniciraju sa građanima. Dakle, Nacionalna akademija za javnu upravu je bila institucija koju smo mi prvi put u istoriji Srbije, ne u modernoj istoriji Srbije, u istoriji Srbije, u stvari krenuli da obučavamo naše službenike na lokalu na jedan sistemski i sistematični način. I to je ono što je izuzetno važno, zato što, opet da podsjetim sve nas, demokratija počinje na lokalu. Lokalna samouprava je u stvari odraz svih nas u očima građana. Mi možemo da pričamo o modernizaciji koliko god želimo, možemo da pričamo o tome da smo mi servis naših građana, ali ako neko dođe u lokalnu samoupravu i ne dobije uslugu ili ne može elektronski da je dobije, ne dobije brzo, efikasno, transparentno, vidi da ljudi koji treba da rade za njih na lokalu nisu zaista tu da vode računa o lokalnom ekonomskom razvoju, o omladinskoj politici, nacionalnim manjinama i tako dalje, onda je država pala na ispitu. Tako da je zbog toga toliko važna uloga Nacionalne akademije za javnu upravu. I konačno, i kao ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu,
i kao neko ko je tada došao i ušao u politiku iz privrede, često sam imala prilike da razgovaram sa našim predsjednicima opština i gradonačelnicima koji zaista nisu imali ideju šta je to što jesu, pa čak ni nadležnosti lokalne samouprave. Kada smo pričali toliko puta o lokalnom ekonomskom razvoju, oni su rekli, ali ekonomski razvoj nije u nadležnosti lokalne samouprave, a jeste. I toliko je u nadležnosti lokalne samouprave. I jedna država ne može da bude ekonomski napredna i jaka ako svoj deo posla ne uradi i lokalna samouprava. Onda sam shvatila koliko nam je potrebna jedna institucija kao što je Akademija za javnu upravu. Kada smo pričali o omladinskim politikama, nema dobre omladinske politike bez jake i svesne i savesne lokalne samouprave. Dakle, opet, tu je Akademija da podsjeti na važnost omladinske politike, ali je takođe Akademija i mehanizam koji dovede zaista mlade ljude u okviru organizacija za mlade koji onda direktno preko Akademije za javnu upravu pričaju sa našim lokalnim samoupravama. I potencijal dodatni naše akademije za čitav sveukupni rast i razvoj Srbije je ogroman i ja vas molim da o tome razmišljate na taj način zaista svaki dan i da iskoristimo ovo zato što svako od nas snosi veliki deo lične odgovornosti za to koliko brzo Srbija ide napred i zahvaljujem se zaista na svemu što ste uradili do sada i računajte na kontinuiranu pomoć i podršku od strane Vlade Republike Srbije i mene lično i još jednom zaista ogromna zahvalnost našim partnerima iz Švedske i UNDP-a. Švedska posebno koja je od samog početka, već pre nego što smo u Skupštinu kao Vlada tada uputili Zakon o Nacionalnoj akademiji za javnu upravu, prepoznala važnost akademije i prvi je naš partner koji je priskočio u pomoć i pomogao nam da stvorimo ovu instituciju koja je izuzetno važna, pre svega za naše građane.